Iskreno, bila je borba s mojim roditeljima, ja sam htela nešto drugo, možda državnu akademiju, oni su hteli i to, jer su ljudi znali šta je budućnost, šta će mi biti olakšano. Ja sam, kad sam lično istražila taj teren, sam se složila s njima, ajde, probat ćemo, pretpostavljam da će biti u pravu, ajde, ali dobro, morala sam svoje da istera malo. I onda, sem što ovaj naš univerzitet nudi fantastična predavanja i profesore i gde se stvarno osjećate kao kod kuće i svi rastemo zajedno i stvarno ja sad kao absolvent mogu sa sigurnošću da kažem da mogu sutradan da se zaposlim i da se potpuno opušteno onako puna radošću započnem novi posao uopšte bez ikakvog straha da nešto ne znam jer smo potpuno naučeni to što hteli ili ne, znači nije nam bilo druge, sve znamo, apsolutno. Kada? Upravo to. Hvala sam da kažete, Madlena, znači iz inostranstva došla u Beograd, naravno je obrnuto kako ljudi Srbi misli, da je to i šansa u Beogradu da uspeš koliko samo to želiš i ona možda planira da ide i da u Beogradu stvori ono što je zamislio. Hajde mi dati sad jedan kolektivni ovako zbiran odgovor po vašem mišljenju. Da li je... Da, pretpostavljam da će biti jednoglasno. Po vašem mišljenju, da li je vaš način studiranja i vaš studentski život podjednak ili kvalitetniji u odnosu na vaše kolege na drugim fakultetima ili da ne kažemo na državnim fakultetima? Pa nećemo da upoređujemo samo državne i privatne. To je sad, mislim, ja se apsolutno slažem da neki državni fakultet je apsolutno opravdano su na dobrom glasu i ja sad gledam u mom ličnom slučaju, ja sam sigurna da sam ja na boljoj poziciji kao umetnik, sad za druge stvari ne znam, ali sam sigurna jer pored toga što nam je sve pruženo, mi imamo jedan familijarni odnos tamo gde, pošto nas nema toliko, ima nas dosta, da nam onako bude komotno, mi pored rada na fakultetu imamo 1001 akciju koje se bavimo izložbama, raznoraznim događajima, imamo stalno neke konkurse, neke mogućnosti da rastemo, jako nas guraju. I mi sutradan stvarno imamo otvorena vrata u svim smerovima, gde god teli da se zaposlimo, da radimo praksu. Ne samo nebitno sad posao, nego stvarno da se osjećamo kao da znamo to što radimo. A da ne bude neka diploma, pa sutradan izađemo s fakulteta, ne znamo pola stvari što trebamo. I onda kreće strašno. Što su, na primjer, većina mojih profesora iz svojih ličnih iskustva tada nisu postale ovakve institucije, su stvarno sami priznali da su izašli iz fakulteta baš onako na nepoznatom terenu. Ja mislim da ono što je kod nas kvalitet neki je to što svaki student može da dođe da kuci na vrata, dobar dan, ja imam ovu ideju, da li mi to možemo da realizujem? Kakva god da je ideja, sve što će se popričati, neće vam neko reći, nemam vremena, izađi napolje. Uvek će postojati neko tu, da li je to Arijana, da li je to, kogod iz, da kažem, naše uprave ili marketinga, uvijek će biti to za vas. Što ja mislim da, ne da mislim, nego sam sigurna da nije slučajno drugim fakultetima, da će ošte imati vremena, kao da će znati ko ste vi. Arijana zna ime, prezime, sve od svakog studenta, šta god da poželi, ona će sve. Zato što je Arijana. Kada smo već pomenuli da funkcionišete kao jedna prava mala porodica, Arijana, kažete mi koliko studenata ima trenutno? U ovom trenutku je 1500 studenta na Univerzitetu Metropolitan u Beogradu. Novi Sad je jedna posebna priča, priča za sebe i tu isto veliki broj studenta. Međutim, mi se svi između sebe znamo. Samim tim što kada se dešava upis, vrlo je bitno da pri tom upisu prođete kroz 3, 4, čak i 5 razgovora sa studentom, sa potencijalnim studentom. Jako dobro se upoznamo, ime i prezime se neizbežno zna, znači ostaje urezano u memoriju i čak znate i afinitete tih studenta, šta u stvari vole, koji su to njihovi hobi kojima se bave nezavisno od studija na univerzitetu, koliko su zainteresovani za studije i da li bi njih, na primjer, interesovalo da učestvuju u promociji univerziteta, koliko njih to interesuje i, na primjer, koliko ih interesuje organizovanje akcija univerziteta. To se zna na samom početku i mi po tom principu funkcionišemo i dalje tokom studija. Uvijek znamo kome da se obratimo za određenu stvar kad su u pitanju sportska takmičenja. Tačno se zna koji studenti organizuju i učestvuju u tim takmičenjima. Kada su u pitanju izložbe, opet se zna koji su studenti. Kada je u pitanju fotografija, zna se koji su to studenti. Tako da tu apsolutno nema promašaja. I zato je veoma bitno da mentor bude uz studenta
I kao što sam pomenula pre nekoliko minuta, prati ga u samom procesu studiranja i do zaposlenja. Od samog početka do kraja. Mentor može biti profesor, može biti asistent, može biti student sa starijih godina. Da li će biti student sa treće godine studija ili sa master studija, to je nevažno. Ali to su ljudi koji već imaju neko iskustvo i na prvom mestu imaju želju da prate sve te mlade ljude koji počinju sa studijama, otprilike stasavaju. Tako da i ja sam mentor i to ne jednom studentu, imam veći broj studenata, ali ono što mene čini srećnom i zadovoljnom jeste kada mi se obraćaju studenti kojima nisam mentor, a to su praktično svi. I vrlo je bitno saslušati sve te studente, saslušati njihove zahteve, njihove probleme ili čak i njihovu euforiju ako su napravili uspeh i komunicirati sa njima na pravi način. To čoveka čini srećnim i to čoveku omogućava da voli svoj posao. Koliko znači ta otvorenost i to neskrivanje emocija prema mentoru kada se podeli zadovoljstvo ili uspeh? Znači mnogo. Znači toliko da nikad ne sme da postoji problem. I ako student ima problem, ne sme da ćuti o njemu. Treba da podeli sa svojim mentorom, na primjer, sa svojim mentorom. I onda se problemi rešavaju. Šta naši gosti najčešće dele sa mentorom? Koji su to problemi? Ljubav. Ljubav, čak i to. Ima čak i toga. Evo, na primjer, kada se pomene mentor, uvek se pomisli na nastavu. Problemi sa zaostalim ispitima, nisu određene predispitne aktivnosti, a postoji rok u kom treba da se odrade. Pa onda pomaganje, hajde da to odradimo, da razjasnimo, da popričamo sa predmetnim nastavnikom, da to sve bude kako treba, ali na kraju to su i ti ljubavni problemi koji u suštini zbližavaju ljude na fakultetu. Nije to ništa strašno podeliti intimu sa osobom sa kojom sarađujete. Ja smatram da su to plemenite stvari i da produbljuju odnose. Daju mu kvalitet. Dok smo kod ljubavnih problema i nije tako strašno, sve se da rešiti. Ono što me interesuje jesu možda neki problemi koji su oko nas i koje možda i ne primećujete sad u tom uzrastu i u tom životnom dobu, a koje će vremenom verovatno zavisiti od vas kao akademskih građana. Pa kako se vama čini okruženje, politička situacija, ekonomska situacija, jer naravno da se i od vas očekuje da jednog dana aktivno učestvujete u političkom životu. Sad ćemo umetnici da kažu mi politika. Ne, primećuju se promene, ali pokušavamo nekako da se ogradimo od toga. Da li se odražava i na vaš život nešto što je lepo ili nešto što je manje kvalitetno? Pa primećuju se promene, to moram da priznam, ali ja, evo, ponavljam, pokušavam da se ogradim neko kao moramo da budemo samosvesni. Naravno, nije sve u leptirićima i cvetićima, ali mislim da smo prolazili kroz raznorazne faze, da uvek ima mesta i vremena za napredak, samo možemo da se nadamo nečem boljem. Ali nismo jedini, dosta sveta je u istim problemima, tako da... I prosto se trudimo da dođemo do tog boljeg. Da. Jer u suštini nije čekati da se nešto popravi, nego jednostavno da mi radimo baš kao mladi, perspektivni ljudi. Mi smo budućnost. Tako je, da dođemo do toga. Moram da kažem da kriza se definitivno osjeća u svakom smislu. Ja sam radila praksu sa Arijanom i bila sam u kontaktu sa studentima i strašno teško kada ti vidiš da neko želi nešto da studira, da nema te mogućnosti i mi stvarno trudimo da svakom izađemo u susret. Imali smo metropolitan takmičenje dok sam ja bila tu, koji će biti i ove godine. To je takmičenje gde se dobiju znači pune stipendije koje mnogo znače ljudima i mi stvarno se trudimo i pored tih stipendija da na svaki mogući način pomognemo i uopšte nije sramota doći reći kakav problem imate, da li je to finansijski ili kakav god. Mi ćemo se truditi u, to je naš fakultet, u bilo kom obliku da pomogne tim ljudima koji stvarno žele to da studiraju. Ili grota kada studirate nešto što ne volite. Da, postoji čak i projekat 25 opština iz Srbije sa najnižim primanjima. Projekat se zove Jer svi zaslužuju znanje. Omogućili smo studentima iz tih 25 opština da studiraju po upola manjim školarinama preko interneta. Tako da je to zaista bio veliki korak i za nas, a veliki korak i za te studente koji su zaista onako sa oduševljenjem prihvatili činjenicu da će moći da studiraju, da će moći da priušte sebi kvalitetne studije. Tako da imamo dosta tih studenta. I ono što me još zanima, to je da li vaši studenti možda znaju šta je to dokolica? Ja iz vaših priča pretpostavljam da vam taj termin nije poznat. Nema se vremena za dokolicu. Pa svako ima svoje neki hobi. Sad, evo, Stefane, pomoći ti da počeš. Ja da se ne bih vam hvalio, moram da ga pohvalim. Da sada ide, ja imam talent uskoro, pa Stefan peva.
ne znam, ću mu pevaš. Peva, svašta nešto radi. Fotografijom se bavi.